Куртаци на крају куће ми след, да знају више сисе, остају сисе зломисле, падају ниже савести, немају ближе фози, разбијају клише, сад се пробијају ближе, увек добијају више, опет набијају ближе, сака по дефолту сиже нексту, револту пише тексто, животу ниже често, пустоту брише весто, по ходу сиже вешто, по роту диже на ноге, где нема слоге, нема правог успеха, само трак лажног осмеха, а слаба је ту утеха, поче продају исте глупости, причају чисте једни, на друге личе, овде се и слуге диче, место да темено пиче се се времено стиче, е он ши у раю ниче, а многе стари скапираш тек на крају приче. И Сизиф би одустао да је на наше месту, хиљаду рунди на ногама, трема као на тесту, снага лежи у језгру, срцу великом, волја толку чврста, буре де је с челиком, вођен само критиком, која